Malo ljudi zna da si ti moja tetka. Ali... E, pa što ne kažeš? Pa... Brat ti meni kaže, ti si mi sestra, ili da? Mrzbe sestra, ja sam ti tetka. Tetka, po majčinoj liniji? Da. Da, mogla bi da kažeš, ti to voliš da ispričaš. Koja je to familija? Da, da. Koja je familija? Njinja. Od Jonićevi? Od Jonićevi, od Marka Činče. Da. To je vaša baba. Da. Je tatina najstara sestra. A tata je najmlađi u njihovoj familiji. Deda Mladen. Da, bome. Marko da. Činče je najmlađi, da. A baba Ljuba je bila najstarija, da. Moja teta. To je, a moja nana. A tvoja baba je rođena. Da. Tvoja baba. A ja sam ti baš tu poznala kad sam imala 5 godina. Pauna. Pauna. On igra fuzbal, a ovaja da može da izlezne, da se najde s njega. Majka moja. Majča ti Zorica došla da me izvede u šetnju. O, ste naivne. E da, i nas dve idemo, to se meni ništa ne je dopadlo, jer na Pirotski stadion nema kude da sedneš. Nema. I ja na kamik sedo, aha. Nekakav slunce upeklo, u nas i o rat iz Pauna. A ja da umrem na žegutu. Ajde sad da mi kažeš, generacija 36. Toma Panajotović kaže, to je najpoznatija generacija gimnazije. Jesmo. Od nas je počelo da slave. Jel da? Niko pre nas ne slavio dan mature. Od naše generacije je prošlo. To. Mi smo bili generacija koja je išla pre svog vremena. Cova, beci, crnja, ma, ti... Ma, očeš li, ma nego šta, ma, očeš li sport, očeš li... Pozorište!